Zadovoljstvo nam je da i ove godine učestvujemo na Vrnjačkom karnevalu, a naročito da večeras posebno podržimo veče posvećeno najmlađima i dečiji maskembal, jer prosto deca su naša budućnost, a i kompanija Jela Jagodina posebno neguje porodične i tradicionalne vrednosti. Verujem da ćemo uživati u defileu dečijih maski i drago nam je da ćemo one najbolje i nagraditi vrednim poklonima. Razlog zašto smo ovde na Vrnjačkom karnevalu je zato što naša kompanija neguje one prave porodične vrednosti koje upravo neguje i ovaj karneval. Puno porodica sa decom su ovde danas, okupljaju se, gledaju aktivnosti koje su deca pripremila u svojim organizacijama, plesovima, raznim igrama, tako da smo i mi ovde da ih podržimo, a kao proizvođači dečijeg nameštaja i svog ostalog nameštaja za dom, tu smo da svi zajedno uveličamo ovu veliku manifestaciju. Zavoli gde živiš, jela.rs